Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video. Danas je sa mnom Ivan s kanala Ivan Magla. O da, uglavnom, danas smo pripremili jedan super cool napeti izazov. U pitanju je Never have I ever. da, i zapravo zadali smo da nam pitanja postavljaju Marko Vuletić i Bibi Andy koji su tamo iza. Glasajte se, dajte. Oni su onako poprilično užasni ljudi, tako da očekujte užasna pitanja, i vjerojatno sramotne odgovore. Da, tako da... Sad očekujte odmah sramotu. Hvala. Jesi ti spreman? Mislim da nisam. Ok, možemo početi. Da čujemo prvo bajno pitanje. Prvo će vam biti jednostavno, jeste li ikad ikome dali fake broj mobitela? Vašeg? Nisam. Ne, zašto? Ja jesam. I uvijek je dam pravi. Ja onako ušao sam u neku konverzaciju online i sve je bilo cool, ali sam se na kraju shvatio da je osoba jako čudna, pa onak bolje da izbjegam. Dakle, je duga priča. Story time, jednom prilikom. Ok, ovo je bilo lako. Drugo pitanje. Jeste li ikad bili uhvaćeni tokom seksa? Čekaj, ali kako to definirate? Ovo je odgovor sam po sebi. Ali kako to, mislim... Tokom seksa? Tipa neko ti je ušao u sobu. Ne, nisam. Lažeš. Nisam. Da čujemo story time. Nije. Kad je to bilo? Ajoj, nije. Jednostavno nisam, ne možeš to tako definirati. I da je ta žena što ovdje naći. Daj. Započelo je bajno, ok, ajmo dalje. Ivane palio pričaj. Ne, stvarno nije, ne definira se to tako, nije to... Aha, kako što ti definiraš? Upad u sobu, bi to bilo to kao... Da. Ok, onda nije. Aha, upad u stan. Ok, vrijeme za treće pitanje. Marko je full nabrijan oko trećeg pitanja, da čujemo. Jeste li ikad nešto ukrali? Lol. Tipa onak kod dijete čungalungu, tipa onak jučer banku, tipa sve život, ne. Ne, jesam kod dijete onak znao bi krati žvaki, to mi je stvaralo neko čudno seksualno zadovoljstvo. To smo znali onako dolaziti sa cijelim torbama i onda kad bi ušli, mislim torbe su bile prazne, ali kad bi mi izašli van bile bi pune. Da, i on tako neko društvo sklono. Ja želim s tobom ići u shopping. Da, jel da, za male pare kupiš puno stvari. A jeste li ikad ikom slali gola slika? Moraš samo gledati. To je prvo pravilo, kod mene nema golih slika. Bibi ne glumi, tebi sam slav, ne šalim se. Uglavnom da, to je bilo... Možda na krivi broj. Moguće na krivi broj. To sam slao onak dosta kad sam bio mladi glupi. Da, to ne bi nikad više sad radio, tako da budite djeco pametni što radite na internetu. I na WhatsAppu. Ok, idemo. Opa, idemo peto pitanje. Jeste li ikad nekome slomili srce? Ajmo preskočiti ovo. A di da počnem? Ne šalim se A jesam. Ali ne, ja stvarno, imam neki dojam da dosta ljudi. Dosta ljudi? Ja sam siguran zapravo za jednu osobu i to mi je full krivo, ali eto, ispalo je tako kako je i zapravo bolje i za mene i za tu osobu. Jeste li ikad imali crush na prijateljeve roditelje? Znači ne. Ne, no. Hvala Bogu. Zapravo nikad ne znaš zapravo. Lažeš. Šta te sudaš. Lažeš. Aha. Da? What about my mom? Ok, mijenjamo odgovor. Znači, Glenova mama. Link do njenih mreža piše. Koje je sad? 6. 7. pitanja? Nebitno, idemo dalje. Je li vas ikad neko uhvatio u masturbaciji? I kako tu može biti nisam jesam, ono? Jeste nikad bili uhvaćeni? Jeste nikad? Lažeš. Ne. Jeste li ikad bježali od policije? Actually, ja sam bio uhvaćen i završio sam na policijskoj stanici i to je bio 6. razred. I u pakiću
nedavno. Uhvaćen. Ajme. A mislim, bili smo kao vani i bili smo nakon 11 vani. Dobro. I to je kao bilo kazneno djelo. Znači imali smo opciju da li da idemo doma ili da li skrenemo na neki parking i još budemo vani. I naravno, mi smo skrenuli na parking da budemo još vani i na kraju nas je policija opkolila. I ja sam se sakrio to je ovako, znači friend, on se uspio jedini sakrio se u grm. Friend se sakrila ispod kamiona i pravila da je mrtva, nju su našli, a mene su našli prvog, ja sam se sakrio u ovako visoku travu i lego sam dole i mislio sam samo kao u filmovima da ću se leći, da me policija neće naći. Aha. Da, kod mene je priča isto tako slična, znači ja i onako delikvent iz Bribira, šetali smo se po Bribiru usred noći i jedan od tih specijalaca odlučio je polupat šakom ljudima na prozor i razbio me prozor. I možda nekih pola sata nakon toga čuli smo onak policiju, vidjeli da dolaze i trčali smo po groblju, skrivali se po groblju, ali onak uspjeli smo ih izreći, hvala Bože. Jeste li se ikad potukli? Da, i fakat se ne ponosim ovom pričom, zato što ja se ne znam tuć, što znači da je jako opasno tuć se sa mnom, zato što udarao sam u mjesta u koja onak nisam trebao i koja su poprilično nesigurna. A mislim, ja sam se kod djete uvijek tuko i znam da su uvijek, nekad su znali dolaziti onak moj mami, drugi roditelji, da se ja tučem po gradu, pa je to bilo malo neugodno. Da, ali presto sam nekad od viših razreda osnovne, ali ko mali sam se uvijek tukao poslije, da. Jeste li se ikad ljubili s osobama istog spola? Onak, tatu sam poljubio, brata sam poljubio. Ako te to zanima. Da, to je zanimljivo. Jeste li ikad bili... Aha, čekaj, Dok nam producenti prvo nauče čitati pitanje. Jeste li ikad bili sa 3 ili više osoba u jednoj noći? Je li ovo Andreja sastavljala? Ne, ja sam. Ajme majko. Okej, zanima me priča. A maturalac, mislim šta da kažem drugo, maturalac. Mislim, bili smo vani u klubu i u Češkoj smo, bili smo u Pragu i onak, mislim, svi smo popili. Dobro. I bila onak cura iz dosta drugih država koje smo vidjeli više manje samo tu večer i da. Iskoristio si priliku. Da, iskoristio sam priliku. Ok, imate kako bonus pitanje koje vam je sad palo na pamet ili... Ajde, potrudite se. Zašto lažete? Nisam. Nisam. Da, jeste li lagali tokom ovoga? Naravno. Ne, šalim se, nisam lagao. Ne, nisam lagao. Ja znam ko je lago. Ok, ko? Ali neću reći. Jel to od pitanja? Je. Ajme, super. Ok, kako je tebi bilo? Malo napušno, jesi dobro? Da, čekaj, molim te vode samo. Ajde. Uglavnom, ovo je bilo vruće, ljudi, nadam se da su uživali u videu. Ako jeste, svakako ga lajkajte, ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal, isto tako i na njegov kanal, link će biti dolje u opisu. Inače, morate zapratiti Ivana Maglu, on je moja najveća konkurencija, oduzeo mi onako BBND i sad je to ono gotovo. Kužiš, ne znamo što radimo. Ako želite video da smo ja, Ivan i Andreja zajedno u nekom videu, izvodimo neki dirty challenge, to ćemo raditi tako ovaj video pređe 15.000 lajkova, što je rekord bio na predzadnjem videu, tako da ako uspijemo preći, eto, znate što vas čeka. To bi bilo to, ljudi, vidimo se drugi put, bok! Bok!